210 parking mesta na Obilićevom vencu, to ćemo dobiti već u februaru mesecu, to je nadogradnja garaža Obilićevom vencu koju već radimo i 750 parking mesta na Studentskom trgu. Mi ćemo već u februaru mesecu krenuti još jedan veliki projekat, a to je dobijanje građevinske dozvole u toku sledeće godine, očekujemo da dobijemo, to je Njegoševa ulica. Jedino rešenje je ispod ulice, tako da će Njegoševa dobiti jednu potpuno novu dimenziju, ukinuće se parking mesta kojih je veoma malo u Njegoševoj, a napravit će se dužinom Njegoševe podzemna garaža. Takođe imamo u Kneza Miloša imamo projekat koji radimo i koji će u februaru mesecu biti gotov, dobit ćemo građevinsku dozvolu u februaru mesecu. Kneza Miloša celom dužinom ulice će biti podzemna garaža sa 420 parking mesta. Znači, mnogo projekata radimo i očekujemo ekspanziju u sledećoj godini.